Ali ja sam danas imao sastanak sa izvođačima radova koji rade na projektu Beograd na vodi, radnici koji su ovde danas sa nama, radnici koji od tog projekta izdržavaju svoje porodice, hrane svoju decu, hrane svoje supruge, hrane svoje unuke. Borimo se za svako radno mesto. Taj projekat je projekat koji menja i Beograd, menja i Srbiju. Borimo se za svako radno mesto. Ti mladi ljudi njima hoće to pravo da rade, da oduzmu. I ono što me najviše čudi je da gospoda imaju vremena da protestuju u radno vreme u sred ponedeljka. Pa da vam kažem, mi svi živimo od naše plate. Ovi radnici ovde koji su pored mene iz Beograda na vodi žive od svoje plate. Ja ne znam ko njih plaća i pretpostavljam da oni ne žive od svoje plate, pretpostavljam da na neki drugi način imaju neke izvore prihoda, ali ja mislim da treba da krenu da rade. Treba da se bave nekim svojim poslom. Jer na kraju krajeva ti mladi ljudi treba da naslede nas ovde i treba da vode ovaj Beograd. Kako će da ga vode? Nasiljem? Da se biju, da se tuku? Da šipkom nas sprečavaju da uđemo u Skupštinu grada? Znate kako, ja sad mogu samo da se plašim da me neko napadne na ulici, da napadne moje 3 dece. Ne znam šta da vam kažem. Ne znam šta da vam kažem. Nadam se da će ovaj policajac biti dobro. Ovo ne treba da bude slika Beograda, ovo ne treba da bude slika ovih mladih ljudi. Još jedanput podržavamo svaki vid neslaganja, dokle god je miran, demokratski. Ovo danas, ljudi, ovo danas, ja sam i dalje u šoku. Ovo danas nema nikakvog smisla.